lepše teme, pričamo o jednom fantastičnom mladom umetniku. On se zove Aleksa Ćimović, on svira violinu i najbolji je u Srbiji. Tu je njegova profesorka Milena Stevanović. Pa, Aleksa, prvo tebi dobar dan, dobro mi došao. Gde ti je violina? Trenutno nije kod mene. Odmara trenutno, jel da? Odmara, a ja sam očekivala i violina da stigne ovde zajedno. Sledeći put, jel da? Dobro. I profesorka Milena, jeste ponosna profesorka ili ponosna tetka? Ja sam i jedna i druga. Jeste, i tetka ponosna i ponosna. Pa dobro, Aleksa, kažeš, ima još koji mogu da mi pariraju. Međutim, ja nisam baš sigurna. Ajde da čujemo u poslednje vreme koje su to nagrade koje su stigle u Doma Ćimovića, u muzičku školu i u grad Niš. Pa, ove školske godine sam osvojio festival u Skoplju, nazvan Polihimnija. I zbog te pobede sam ja i pre jedan mesec dana nastupao na solističkom koncertu kao pobednik tog festivala. Osvojio sam prvu nagradu na republičkom takmičenju i što je najbitnije za mene, imao sam nekoliko solističkih koncerta. I festival vrste, naravno. Aha, da, i čula sam nekako, ocenjen si sa maksimalnih, ili tako? Pa sa maksimalnih, da. 100 poena, ili da? Nijedna greška, znači, nije bila. Pa, koliko ja znam, nije. Nije, ili da? Profesorka, kakav je Aleksa? Aleksa... Je mnogo vežba? Vežba dovoljno. Za sada dovoljno. Za sada dovoljno. Odnosno, to se vidi po njegovom načinu sviranja i po njegovim uspisima. Ipak će onda vam kaži koliko vežba, ja tu pratim malo drugačije. Ali ono što je zaista bitno jeste da je on jedno, pre svega, mnogo dobro dete. I dete koje je potpuno posvećeno muzici i potpuno je u tom svetu. I negde mislim da raste u jednog izuzetno kvalitetnog umetnika, pre svega dobrog čoveka. I mislim da je to negde dobitna kombinacija za sve nas umetnike i za sve nas koji se bavimo ovim poslom. On je skroman, kao što ste rekli, ja moram da kažem da smo mi ove godine zahvaljujući između ostalog i njemu, pošto je cijela ekipa muzičke škole nastupila na 64. festivalu muzičke škola Srbije u Vršcu. Prvi put u istoriji i grada Niša i u istoriji muzičke škole pobedili smo na festivalu muzičke škola, tj. Bili smo prvi, bilo je 47 muzičke škole iz cijele Srbije i za nas je to zaista veliki uspeh. Aleks je dobio maksimalnih 100 poena, bio laureat svoje kategorije, odnosno laureat svoje discipline, violine. Ja sam imala sreću da budem i član žirija tih 7 dana u Vršcu, tako da sam još ponosnija iz te strane što su mi onako dali jedan podstrek da shvatim da sam na pravom putu. Jeste, pa to je veliko priznanje i za vas lično, i za muzičku školu. Apsolutno, i za grad. Apsolutno, jer negde sada, eto, postoje naznake da će i Niš, odnosno i muzička škola Niš, biti domaćin sledećeg festivala muzičkih škola. Nadamo se ukoliko se cijela ova situacija sredi. To je za nas veliko priznanje, velika čast, zaista. Aleksa, pitala sam profesorku, sad pitam tebe, koliko to mora da se vežba da se bude najbolji? Pa, mislim, sve to zavisi od toga koliko ja imam obaveza oko osnovne škole, ali dnevno po sat i po dva je za sada dovoljno. Međutim, kako jačina i težina programa raste, tako će i moja količina vežbanja. Tako će morati i duže da se vežba, ili da? Naravno. Dobro, i sad ti meni da objasniš, to mene strašno interesuje od kad si se ovde kod mene. Kada si počeo da sviraš violinu? Za svojih 8 godina. Sam počela da sviram violinu. Dobro, i kako se odluči za violinu? Znam da tata svira klavir, brat svira klavir, mama svira klavir, Aleksa violinu. Pa jednostavno me privukla ta nežnost tona koju violina prouzvukuje i njena toplina. Jednostavno mi se mnogo svirala violina i ta elegancija koja može da se stekne sviranjem je apsolutno predivna. Ja se apsolutno slažem, samo da ti kažem. Apsolutno se slažem s tom i sada mi je još onako više krivo što mi nisi dao na violinu ovde malo da zasviraš uživo, da te čujem, ali ne moram da te čujem uživo, ja mogu da pustim i snimak, ili tako? Tako je. Sa koncerta u Skoplju. Tako je, to je bio festival Violin Fest na kome Aleksa već tradicionalno, mogu da kažem, učestvuje na poziv kolege iz Makedonske filharmonije. Evo već drugu godinu zaredom, prošlu godinu ne računam pošto je bila korona. Jedan sjajan festival najboljih violinista ovih prostora u fenomenalnoj sali Makedonske filharmonije. Tako da nama je svake godine čast i zadovoljstvo da prikažemo i školu i grad i celu Srbiju. Evo imate priliku da vidite, samo da vidim.
Da. Sad ćemo da uživamo u tim nežnim zvukovima, ali tako? Tako je. Za klavijerom ko prati? Ovo je profesorka Marija Vrškova iz Skoplja, inače dežurni korepetitor ovog festivala, sjajna pijaniskinja. Meni je žao što oni sad to ne mogu da čuju, ove pozdrave koje ja upućujem odavde. Sjajan pijanista, sjajan kolega, neko s kim ja sarađujem nekoliko godina, tako da zaista je zadovoljstvo, mislim da je Aleksi bilo meni pre svega zadovoljstvo da sarađujem sa njim. Sad ćemo malo da zaćutim i da čujemo. Thank you.
Nismo čuli aplauz, veliki aplauz, kažu, bio na kraju, ali evo ja sam pokušala nekako da zamenim publiku. Ono što sam ja sada, ja sam prvi put ovo zaista čujem, daleko sam od stručnjaka za muziku, ali meni ovo deluje kao odrasli umetnik, a ne dete početnik da svira. Jel ja grešim? Pa ne grešite. Jel da? Da ne budem lažno skromna, ne grešite. Neću skromnost uopšte. Ovo je zaista bio jedan nastup na zaista visokom nivou. Čak mogu da kažem slobodno i akademskom nivou, a to su pokazali kritike i aplauzi nakon koncerta. Tri puta smo se poklanjali, eto, jel samo da? Ću toliko da kažem. Mislim da je to negde umetnicima aplauz posle nastupa kaže sve, mislim da su reči tu suvišne potpuno. Ili da, ali prije aplauza Aleksera. Naravno. Tri puta si se poklanjao, da. Fantastično, zaista, ja sam oduševljena, ali mislim da imamo nekoga i na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Nema, verovatno je odustao neko, ali nije ni važno. Šta smo sada čuli, Aleks? Čuli smo kompoziciju od Pugnanija i od Kreislera, nazvana Preludium i Allegro. I šta ti više leži, ona nežnost na početku koju smo čuli ili ono strastveno izvođenje na samom kraju? Pa, ja bih rekla drugi deo. Ja bih rekla isto, aha. Jeste, inače kog voliš onako najviše da sviraš? Je li ima neko kog voliš? Pa, isto je od kompozitora. Pa, volim barok i klasicizam, recimo Mozarta, volim Paganinija i to i dalje iznad mog nivoa. Ali to je sve vremenom i u suštini većinu kompozitora, kao su Messiaen i ostali. Ili da? Jel malo vežbaš sa mamom i tatom kući i sa bratom? Naravno. Jel da? Aha, dobro. I? Jel uspevaju da te prate? Uspevaju da me prate i uspevaju i da mi daju dobar savjet, naravno. Jel da? Dobro. Šta dalje? Dalje je prvo odmor. To je prvo, a ono što već sada možemo da najavimo kod vas jeste negde, pa 99% sigurno da ćemo već u novembru, Aleksa će u stvari svirati koncert u Sofiji sa dirigentom Svilinom Simonovim, to je već u najavi, tako da nas čeka radno leto i ta početak jeseni. Nakon toga vidjet ćemo. Imamo takmičenje u Haskovu, u Bugarskoj, koje mi već nekoliko godina za redom ja sa svojim učenicima i posećujem. Tako da nas čeka. Ja se samo nadam da će ovo sve sada da stane, da ćemo moći da se vratimo normalno u učionice i u škole. I da će negdje biti svima nama lakše. Moram da kažem zaista još jednom da pohvalim i sve moje kolege u školi. Mi smo ove godine opet doneli rekordan broj nagrada, iako je cijela situacija bila takva kakva jeste bila. Što kroz online takmičenje kojih je ove godine zaista bilo puno, što je negdje smanjivalo troškove roditeljima odlaska i dolaska. Ali generalno mislim da smo ove godine zaista uradili svi kao škola jedan jako dobar posao usred koliko god je to bilo moguće. I koliko god je bilo vama teško, drugačije je ovi gimnazijalci, njima je nekako... Jeste, bilo je teško, zaista, jeste bilo teško, ali eto, mislim da verovatno je to negdje proizvelo, došlo do ove druge strane, a to je da se svako posvetio maksimalnom svom poslu. Negdje smo našli tu, što bi se rekao, oduška da prebrodimo što lakše celu ovu situaciju koja nas je zadesila nazad godine po dana. Aleksa, koliko koncerta si rekao, koncerta je bilo ove godine? Pa nekoliko. Svirao sam dva put u Skoplju, jednom sam svirao na tom solističkom koncertu i jednom sada na festivalu Violin Fest u Skopskoj filharmoniji. Onda svirao sam u Vrnjačkoj banji, su jedan solistički koncert sa mojim dobrim prijateljem Lazarem Utočićem. Dobro. Ne znam da li se tačno računa to kao koncert, ali nastup u Vršcu. Također koji mi izuzetno znači jer sam dobar na muzičkoj školi da ostvario ovoliko veliki uspeh koji je ostvarila zapravo. Ima trema malo kad si izađe, onako i publiku kad vidiš, ali ima malo trema? Tehnički svi imaju tremu, ali ne toliku. Recimo, ja tremu jedva osjetim. Stvarno? Da. Nemaš onako da... Nemam. Meni je teže da sviram bez publike nego sa. To znači da si ti veliki umetnik već. I sada, ne znam, Skoplje, pa Vršac, pa Vrnjačka banja, Niš?
Kad ćeš kod nas da sviraš malo? Pa svirao sam već u nekoliko navrata, ali sviraću i opet. Aha, dobro. Ili ja dobijem pozivnicu za koncert? Naravno. Ja moram samo da napomenem da je Aleksa imao i zajedno sa bratom svojim početkom, to smo negde tako malo pre pandemije, pre svega ovoga, i solistički koncert na Kolarcu. To je nešto što zaista treba napomenuti sa kamernim orkestrom Amorozom, kojim je dirigovao violinista Jovan Bogosavljević. Tako da, on što se tiče nastupa bine scene, nema problema uopšte. I lepo je rekao, njemu je teže da svira sam, nego da svira pred publikom. Pa jeste, to znači što je negdje normalno. Jeste, da će biti veliki umetnik. Trenutno samo klasike sviraš, skoro sam slušala, ne znam koga sam slušala, mislim Stefana Milenkovića, kako je rock muziku prašio na violini, fantastično je zvučalo. Može i nešto drugo da se svira? Naravno, ima i jazz muzika koja može svira i pop muzika. Sve vrste muzike mogu da se odsviraju na violini, makar po meni, posebno rock muzika. Posebno rock muzika, jel da? I fantastično zvuči, čula sam. Hvala vam mnogo što ste danas bili moji gosti. Hvala vam na pozivu, tu smo uvek. Da, dobrodošli ste naravno kod mene, uvek Aleksa, sljedeći put dogovor je šta? Da ponesem violinu. Tako je, da poneseš violinu i onako da uživo uživa, može? Može. Hvala vam zaista puno što ste bili moji gosti. Aleksa Aćimović, mladi umetnik violinista, njegova profesorka Milena Stevanović iz muzičke Niške škole, moji gosti bili, moramo na reklamu.